I pozdrav je Luka ovdje. Dobrodošli na moj klip, a danas ćemo igrati Clash Royale. Kao prvi put što vidite, imam facecam, ja ne znam da li da gledam u igricu ili facecam, stvarno nemam pojma. Kao što vidite ovdje u slotu imamo legendarni chest. Znači bit će prva legendarna karta na mom kanalu da otvaram, znači bit će nevjerojatno. Sigurno sećate ovog naloga, tu sam otvarao onaj super magical chest iz Arene 5 i ništa nismo dobili. Kurac smo dobili, tako izrazim, ali eto, nešto internet ne valja, sačekat ćemo to. I evo nas ljudi natrag. I da, kao što vidite ovaj challenge, on kad je bio level 8, da 10 gemova i ostvario samo jednu pobedu i 3 puta izgubio. I dobio ovu kartu. Kao što vidite, elektrovizor. Nikola Tesla, bukvalno je dobio struja, tako to. Znam se da čujete, pošto znate kad snimam, vjerovatno se nekad ne čujem, ali znam se da me sada čujete. I eto, kako se zove, ovo je naš klan, 22.000 trofeja ulazi, upadajte svi brzo. Trebam 2.000 trofeja da bi ušli, evo kao što vidite ovaj klan. I sad da kažemo. Pozdrav živite. I da, sigurno ste pitati kako je došao do Arene 8. Poslušajte, on je imao 1800 trofeja, on je igrao sve sam, sa onim mojim dekom, to je sa lavom, umjesto elektrovizora i multitara. I izgubio jedno 5-6 mečeva i zamoli mene da ga ja boostam. Vjerovatno znate da mu podignem veću arenu, ja mu stignem do Arene 7. I onda mu pokažem ajde par puta da on odigra, da se osamostali, pošto je ga bilo strah, pošto je ušao Arenu 7 pa ga je bilo strah da igra i to. I ja mu odigram dva meča ili 3. Ne, nije 2, 3, 4, tako nešto, jedno sam izgubio. 2-3 meča pobedio, nisam siguran. I on eto, to je bilo prema 2-3 nedelje. I onda nedelju 2 dana kasnije on skupi hrabrost i jedno odigra, to je koliko 2-3 može odigram. I opet internet, jebem ti internet, šta nema. I evo nas ljudi, nastavljam, ne znam šta je s ovim internetom, nije mi jasno. Kao što vidite, neko je napisao Ogi, ti snimaš. Pozdrav za tebe Ogi. Evo. I da, i on skupio hrabrosti da se stao, da. Skupio hrabrosti i odigrao jedan meč, to je bilo pre par dana. I onda juče, to je sinoć, on uzme, ja sam bio kući, a on je bio svoj, on odigra jedan meč, pobedi lik koji je level 6, pobedi ga 3-0. I, kako se zove, dobije legendarni chest kao što vidite. Ja nisam mogu da verujem, ja došao oko njega da vidim šta radi i dobije. I pokazao mi da dobije legendarni chest, ja nisam mogu da verujem, on je u šoku, what the fuck on. I evo, ja mu stignem sada do Arene 8, ja, trenutno. I, kako se zove, slučajno sam malo pao sa trofejima, pošto naišao sam neke protivnike koji su bili duplo veći levelom, meni nisam ništa mogu protiv njih, ali eto. Da li ste vi ljudi spremni da otvorimo ovu bebicu, kako da se izrazimo, znači, ne znam. Njegova želja, Matine, rekao je da želi da dobije Sparkija, Graveyard, ili, ja mislim šta je rekao, Lumberjacka i tako to. Da, Lumberjack. A ostale karte The Love, Inferno i ove duplikate ne bi želeo dobije. I ja ljudi, da li ste spremni? Prvo otvaram free chest, pošto nisam bio strpljiv da ključamo moje silver chesta i to, tako da me ne zanima, tako da ćemo otvoriti free chest. Što ćemo ne dobiti ništa. Ljudi, ovo je trenutak koji ste svi čekali, verovatno. Joj, ne smem. Idemo. Idemo što ćemo dobiti. Znači, neizvesno je, jako. Zatvorit ću oči, da vidim šta ćemo dobiti. Idemo za 3, 4, pozor. Ne smem ljudi, idemo 3, 4, sad. Miner, idemo do jaja ljudi, miner unlockovan, jebi bre, idemo.
Ima 3 legendarne karte, 3 legendarne karte, prva legendarna karta na mom YouTube kanalu. Dajte svoje naloge pa da vam otvaram tako jake chestove. Dobili smo Minera, ljudi, mnogo korisna karta, mislim, nije loša. On nije ništa ni spomenuo za Minera, rekao je da mu sve jedno. Mislim, ne bi volio da dobijem Inferno idolog, ali dobio ljudi Minera, nevjerovatno, unlockovan. I eto, sad ćemo da ga isprobamo. Vidimo kakav će se pokazati, ali ne znam što čeka da ga ubacim. Dobar je uz Goblin Barrel, Miner. Iz lavu je pre dobar. Vi mi recite kakav dek da sastavim, ali ne znam umjesto čega da ubacim nešto Minera. Nemam predstavu. Stvarno nemam pojma. Možda umjesto Baby Dragona, ne znam. Glupo mi, ja. Aj, bacit ćemo se do Baby Dragona pa ćemo vidjeti kako će se pokazati u jedan battle. Ali neće internet da zabodi i onda kurac, onda ćemo izgubiti. Nažalost, ako se zabodi. Nam se neće. Vidite. Nevjerovatno. Opa, Bobler. Morat ćemo s ogromom Minerom, to je jedini način. Sviđa mi se Elektrovizor jer jednostavno jako dobra karta. Ćemo staviti Zeta, ali please. Dobro. I on ima Elektrovizor. Zajebo nas. Please, nemaš. To, samo rok. Da su barbarijani level, elitni barbarijani level 9 ili 10, to bi bilo do jaja, ali nema veze. Mi smo iskoristili sad trenutno lavu, iskoristili smo te dvije legendarne. Sad ne znam kako će se on obradovati, nije ni spomenuo Minera, jer je zaboravio njega. Tako vidjet ću. On je krenuo s Boblerom, nema šta ćeš čim ću još krenuti. Bobler. Mislite, sretnete nekog čovjeka, gdje ste, ja sam Bobler. Zamislite to je. To je bilo do jaja. Ovi našeg elektrovizorni. Jedinice sam povećao ovaj facecam jebate. Ma nema, pusti ko jeba facecam. Ko mi jeba? Ujebate, ne znam što sam. Moram da se odbrojim ovaj jedini definitivno način. Ali šta će, tako je, sudbina. Idemo. Ja mislim da nema Skarna, to mi nema. Ali Bowler je onako jaka karta, predobra. Da se fino odbranio, lep potez. Dobar potez ovaj peka. Biće zabavno se odbraniti. Joj, 2 Bowlera me neko sere. Kako je to jako. Jedva, žilavo, idemo Miner. Dobra kombinacija, jako dobra kombinacija. Miner, Goblin Barrel. Ali, barne smo mu nešto skinuli na taveru. Ajmo ubijemo barem ovu peku. Neuspješno, ček, tako, idemo ovako. On solidan potez. Ovo sigurno pula pada, nema šanse, definitivno. Nema odbrane, gotovo je. Sigurno pobjeda, da. Igrat ćemo još jedan battle za svaki slučaj, pošto je ono... Imamo već 9 minuta, opa, zato. Ne loše. Evo, pobjedili smo 1-0. Golden chest, mislim se da bude još jedan legendary chest, ja bi ga uzeo. Stavio bi ga na 100 i odsekao. Ja bukvalno po onaj vampir, tako ga, ali neće se da kladim previše forum, ali... Da vidimo s čim ćemo da krenem. To se Joler 35472, neki naš. Giantsa, dobro. Idemo ovako. Dobro.
Klon atomska bomba, ljudi. Klon atomska bomba, nema šta. Idemo ovako. Nema veze, bum! To bre, to kako volim. Zep jako dobro karta, korisna karta. I padamo tower. Ne konekcija, ne internet, jo ne smijem sad. I evo nas ljudi, jebem ti, ne znam šta je s ovim internetom, evo jedva smo se branili, stavili barbarijane, elitne, predstavili smo barbarijane i dragona, tako da smo uspeli nekako se odbraniti, ne znam šta je s ovim internetom, koji mu je kurac, neko ono. Ali dobro, bitno mi da vodimo. Ovako, zajedno se. Prerano stavio klon, definitivno i preko sam. Nisam sigurno, moram da iskoristim lavu, nisam je. Uopšte sad iskoristio, vidimo kako. Sad imam klon, ovo je bilo gotovo. Evo miner. Golden barrel. Ili barrel, kako god. Odlično. Idemo naprijed, ajmo barem 3 kule. Dobro. Jebem. Opa, miner, dobro. Kako uložamo ovaj elektrovizor, gledajte. Atomska bomba, definitivno. Ma neka će. Gdje si pošao, jarano? Evo ga. Pocepali smo ga, pičku smo ga pocepali. Ljudi, znači, cepali smo ga 3-0. Znači, 3-0. Cepali smo ga koji spički. Znači, evo, da se tako izrazim. 3 kuna. Ajmo golden chest da se unlockuje. Evo samo se zove da se zna. Evo Luka voli. Tako. To je to. Idemo izašlo nešto novo šopu. Opa, bato, klon! Ajoj, nema go, joj. Ej, jebi ga. U stvari, pa dobit ću ovim golem često i ova 3, verovatno će dobiti golda. Tako i još ovim donacijama, tako da ću sigurno. Ja se ne znam kako šta, gdje ću klon da ubacim isto čega, ali vidjet ćemo. Jeste li nastavili sa živim na ovom videu? Ako jeste, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Uživajte i ostavite barem 10 lajkova za još ovakve videa, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.